ovako, puder kupljen, sad smo to kupili, senka kupljena, maskara kupljena. Što ti je ovo poslednje? Pa to ti je beauty blender. Pa kakav blender, čoveče, smo kupili prošli mesec blendera. Tvoje neznanje nema cene, znači obrazuj se. Sve smo kupili, samo nismo, nismo fiksator, to ćemo sad da nađemo, ali ovdje nije bilo onog fiksatora. Jesi se sećaš, čoveče? Čekaj bre, kakav fiksator, si opet od patosnice pomerila iz ležišta u kolima, a? A samo sam ovo malo zaznula, kako to sad veze ima? Pa zašto sam ja kupio fiksator za patosnice? Marko, fiksator za lice, za šminku fiksator. Slušaj, se sećaš onda kad sam ono lepo plakala na Savi pre mesec dana? Se sećaš kad sam lepo plakala? Dobro, suze si ronila krokodilski. Ali mi se šminka nije pomerila, taj ćemo fiksator da nađemo, da me razumeš? Sreće, a tebi je fiksator preduslov za vezu sa tobom. To je preduslov, jer mi konstantno se svađamo, ja stalno plačam, ali moram da budem lepa. Idemo da nađemo taj fiksator. Joj.